Jaxi SKT1 je. Najbali smo. Čekaj, nismo dobili game kad igra na C9 neki. Kurac jebote, taj smo spušili. Daj smo spušali. A može on bit fanatik. Zašto jednostavno nije ubio? Okej, whatever. Šta ovo još nije crkla? Koji kurac ovi radi s njom? Ej, na top ti ide neko je. To znaš. A vidio sam na mapi sad da li su bugovi. Ali vidio sam nekog na mapi tamo. Da može biti vajno. Možda je čak i Vard istekao pa sam slučajno vidio. Ah, fuck, htio sam ovo sve. Kolno! Da sam full ove. Dobijem free kill, pola multi, ja sam nisam. Data zir damage dojio. Ne! Evo get wrecked. Da! Joj, kako sam fullo, kakvi su ovo gluposti? O lol, pattern. Zašto mi jebote lage? Znam zašto mi ulti ne radi. Please, don't die. Dat riven. Idem riven koliziju. Dat flash to. Da mi možemo ovo završiti. Da je. Nije loše.